Mi smatramo da je sa sat vremena dnevno sasvim dovoljno da se ovaj posao Tako pokrije. smo mi i počeli. Znači, mi Jeste. nismo batalili privatni posao sve dok nismo ovde Nismo imali mogli. sigurnu zaradu. Mnogi misle da se neko rodi kreativan. E, i to isto pokazujemo da to može da se unapredi. To deluje strašno, ali treba samo se posvetiti nečemu. I onda kada se tome posvetimo i kad stvarno želimo da od toga nešto napravimo, to će Da. uspeti. Braća Ivan i Bojan Zamurović su jedni od najpoznatijih stok fotografa na planeti. Njihove fotografije se mogu videti na ulicama gradova širom sveta jer ih redovno kupuju globalni brendovi. O njima su više puta pisali Adobe, Shutterstock, Canva i ostali. Proglasili su ih za najbolje na svetu u oblasti konceptualne stok fotografije. Njihove fotografije odskaču daleko iznad proseka, mogu se naći na fotostock sajtovima. Mnoge njihove fotografije bi mogle da stoje u bilo kojoj ozbiljnoj art galeriji savremene umetnosti. Nedavno su pokrenuli kurs stok fotografije na kojem otkrivaju sve svoje tajne. Pozdrav društvo, opet mi sa vama konačno da krenemo u snimanje tih emisija. Nismo se videli dugo vremena, od možda čak i leta, zaboravio sam koliko je prošlo. Ali evo, vratili smo se u velikom stilu i to pred novu godinu da vam omogućimo da pogledate još neke materijale koje smo spremili za vas. Imamo sjajne ljude i danas sa nama su braća Zamurović. Ja sam škorpion, on je sad zid. I danas su došli da nam pokažu kako postati moderan ninja. Da. Šalim se, nećemo pričati o tome. Danas pričamo Isključivo o Mortal Kombat. isključivo Mortal Kombatu i o tome kako su postali kraljevi Shutterstocka i stock fotografije generalno, ne samo, pošto sam video da ste i na ostalim platformama Da, razvijeni. jesmo. Za ljude koji su sada prvi put čuli za vas, možete nekako da im objasnite kako ste započeli svoju profesionalnu karijeru, uzeći fotografiju i pretvoriti je u proces s koji ima neki cilj za sebe. Mislim, slobom ko hoće prvi da Škorpion krene. izvoli. Evo, ja kao škorpion ću prvi. Pa da, mi se fotografijom bavimo duže vreme, ali pratili smo taj oblik posla, stok fotografiju i nama se dopao sam koncept toga da ti fotkaš i onda postaviš negde i te fotografije se od tog momenta pa za uvek su u prodaji. I ljudi kupuju te fotografije i koriste za neke svoje svrhe i to tako stoji doveka. Postoji mogućnost da ti prodaš jednu fotografiju sad za 10 godina i za 50 godina. I videli smo da ljudi od toga žive i znali smo dosta toga o fotografiji i to smo videli kao mogućnost da pokušamo. Nije nas ništa koštalo, jednostavno polako smo ulazili u to. Ivan me je dosta dugo nagovarao da krenemo to da radimo, meni se nešto mi se nije mililo, tako da počnemo sa tim. Svaki početak je težak Jest. i mi smo tada imali privatan posao, imali smo štampariju privatnu koju smo nasledili od naših roditelja i koja nam se nikako nije dopadao posao, niti je bio nešto posebno uspešan, niti smo mi bili zadovoljni s tim Pa, poslom. da. I onda smo krenuli prvo da radimo fotografije venčanja, to nam je bila prva neka izlazna putanja iz tog privatnog posla, iz tog ropstva, u stvari preduzetničkog. I krenuli smo da radimo venčanja i uporedo sa tim venčanjima smo zajedno videli u stvari priliku da se još više oslobodimo, da budemo apsolutno slobodni u tom smislu da radimo kad hoćemo i koliko hoćemo, a da tržište naši kupci budu u celom svetu. Znači nismo ograničeni da radimo na ovim prostorima, niti uopšte nekako geografski nismo ograničeni kad radimo stok fotografiju. I onda smo polako krenuli. E sad, početak je težak zato što u početku ne znate šta treba da radite. Kao i u svakom poslu, kad Da, krenete, naravno. nailazite na mnoge prepreke koje treba da savladate i svaka ta prepreka je mogućnost i neki kamen spoticanja gde mnogi odustaju. Znači, i to se i nama desilo u početku. Naišli smo na taj neki problem da nisu naše fotke odobravali onoliko koliko su mi očekivali. Mi smo se fotografijom, pre što smo krenuli s tog, bavili već, mislim, bavimo se fotografijom od predigitalnih fotoaparata. Znači, Da. radili smo s analognim aparatima, tako da je to dugi niz godina smo mi imali iskustva sa I fotografijom. mislili smo da sve znamo, pogotovo ja. Mislili smo da smo mi vrhunski fotografi, ajde. I onda kad smo krenuli da
kad smo videli da oni nama odbijaju fotke kojima smo mi bili ponosni, to je nas onako pogađalo nam je ego. Dedo, to je na Shutterstocku Na ili... Shutterstocku, Ok, da. da, tu smo prvo krenuli. I tada smo napravili bukvalno jednu pauzu od godinu dana da nismo ništa radili. Okačili smo možda nekih 60-80 fotki koje su se prodavale, to je bilo sitno, to je bilo 5 dolara mesečno možda nam je donosilo zarada i tu smo nešto odustali i to smo batalili na godinu dana. I posle godinu dana smo odlučili da probamo ponovo. To jest ja sam je tih godinu dana njega nagovarao Da. da krenemo ponovo, da promenimo pristup. Znači da se prilagodimo njihovim pravilima, da radimo onako kako oni nalažu i da probamo na taj način da mi probamo nekako sa njihovim pravilima da uradimo sve što mi možemo, a poštujući njihova pravila. Što se ispostavilo u stvari kao pravo rešenje. Vi u početku morate kao novi fotograf na stock platformama, morate da prvo dokažete da znate osnovnu tehniku fotografisanja. Jer oni ne znaju da li ste vi iskusni fotograf ili niste. Oni dobiju vaših prvih 10 fotki i na osnovu tih 10 fotki prvih oni odlučuju da li ste vi ok ili niste za njih. I onda dalje, pošto ste tek sveži novi, oni gledaju da sve što vi fantazirate previše, saseku u korenu. Znači, prvo krenite da radite basic stvari. Znači, kreće oblikovanje na samom početku, pa posle vi kasnije. Već posle par meseci, kad su oni valjda shvatili da mi znamo šta radimo, a Postalo je lakše. postalo je lakše, šta su počeli da nam odobravaju fotke koje na početku definitivno ni ne bi prošle. Znači, njihov kriterijum se smanjuje kako vi Postaješ kako postaješ uspešnije. uspešniji u tom poslu. Tako da, to je jedan samo kamen spoticanja koji je nama u stvari oduzeo tih godinu dana, ko zna gde bismo sad bili, da smo samo godinu dana ranije krenuli, koliko smo izgubili u stvari. Mi smo za tih prvih godinu dana kad smo krenuli da radimo onako kako treba, već za 6 meseci došli do dve prosečne zarade u Srbiji sa Prosečne stock fotografijom, plate, dve da. prosečne plate sa stock fotografijom. Ne, ali to možda nekom deluje ono kao, čoveče, nemam kao 6 meseci da bacim, ali u jednom razgovoru ste pomenuli baš da je to jako kumulativno. Ako sada radiš unapred i odradiš gomilu fotke od dobrih, ta zarada će ti doći svakako samo ono kroz duži vremenski period i akumulativno je, ako ono, što Jeste. više u tom Niti smeru fotki, je ako sam dobro potrebno razumeo. da se baci 6 meseci. Možete vi da radite to kao usputnu stvar, kao hobi. Jednostavno, mi smatramo da je sa sat vremena dnevno sasvim dovoljno da se ovaj posao Tako pokrene. smo mi i počeli. Znači, mi Jeste. nismo batalili privatni posao sve dok nismo ovde Nismo imali mogli. sigurnu zaradu. Mi smo radili uporedo i taj privatni posao i tamo bili nekad i po 10-12 sati, a ovo radili kad nađemo vremena. I onda kad smo videli da je to poraslo dovoljno, tad smo skupili hrabrost da ovo sve zatvorimo, da rasprodamo i da se baziramo isključivo na stok. Da. Baš, evo sada razmišljam, interesantne ideje i hrabrost u isto vreme da Da. iz jednog oblika, ok, donekle ima nekih dotičnih tačaka, ali ok, prešli ste deficit u drugu stranu i u toj drugoj strani ste našli još podgrupu da Da. nađete onu pravu crtu Ali opet kreativnosti. nismo se pustili sa ove lijane dok nismo uhvatili Da, sledeću. da, da. Tako da nije potpuni skok, Znači, bio već je je... branching. Jeste, jeste. Uhvatili smo se na vreme i onda smo ovako se Malo držali smo visili i tako. kao, ali izgleda tako Idemo mora da ovamo. bude, bol. Ja možda nisam upoznao čoveka koji je kao, ok, ono, preseko preko noći i rekao kao sad samo to, pa kako bude i umreću O, od znaš šta, gladi. Mislim da jednostavno ne ide tako, u bar na tom, Balkanu, da, ako u ne tom drugo. momentu kad smo mi prešli sa jedne lijane na drugu, izgledalo nam je kao da smo u vazduhu bez lijana. Tako izgledalo je, strašno je kad treba da praviš taj korak i mnogo je strašnije tada bilo nego što nam je sad iz ove perspektive. Mi sad deluje stvarno da je to, da smo se držali, ali tad je stvarno bilo to strašno i verujem da je svima koji sad žele da tako nešto krenu, to deluje strašno, ali u principu treba samo se posvetiti nečemu. I onda kada se tome posvetimo i kad stvarno želimo da od toga nešto napravimo, to će Da, uspeti. a uopšte nije teško posvetiti se ovom poslu, zato što posle onoga što smo mi radili, a verujem i mnogi, ovaj posao dođe kao odmor, jer nemaš nikog, bukvalno nemaš ti klijenta,
ti si sam svoj klijent, radiš ono što ti želiš i što misliš da je okej, radiš koliko želiš, radiš sa stvarima koje ti misliš da su okej, znači jednostavno igraš se i polako dolaziš do neke sume koja je značajna. Kako se kreću cene tačno fotografije, kolika je otprilike tu zarada po fotografiji vamo, koliko uzima platforma, možete nam malo uvesti čisto da osete ljudi da. Koliko otprilike šta kako funkcioniš. Možeš ti. Da. Ovako, mi trenutno kačimo fotke na 6 različitih sajtova. Najveću zaradu dobijamo od Shutterstocka, on je nama trenutno najprofitabilniji. I tako da ću o njemu sad pričati, da ne ulazim u svih 6, svi se razlikuju pomalo u procentima, ali pošto nam je Shutter onako čini 70 deo našeg profita, pričat ćemo o njemu. 70%. 70, da. Šta sam rekao? 70 deo. 70 deo. 70%, da. 70% našeg profita. To je samo 70. deo. Da se još sva jaja u to je deo koji ja zovem 70. Tako zoveni 70 deo. 70 deo. E, dobro. I to je to. O čemu sam pričao? O cenama, o cenama. Da. Shutter je... Po našem iskustvu, znači, Shutter je, uvodi stalno neke promene u tim rasporedu, koliko para daje kontributorima, koliko zadržava sebi. Ali negde neki prosek je da je to oko 30%, 25, od 20 do 30% da je prosek, recimo, dobija kontributor, to je fotograf, ovo ostalo zadržava Shutterstock. Tu sad ima, da ne bi sad zamarao ljude sa tim kakve tu sve promene postoje. Uglavnom, mi zarađujemo u proseku za ovu godinu, ako saberemo sve fotografije koliko smo prodali i koliko smo para zaradili, možemo doći od toga da nam se u proseku fotografija prodaje za 50 centi. To je 48 centi. Dolar centi. Dolar centi, da, ne euro centi. Tako da, eto, toliko je zarada po jednoj prodatoj fotografiji. Da, ali kad se to nagomila iz različitih fotografija kroz vremenski period, to može da ispadne... Jeste. Prilično su novca. Može. To što ta fotografija, sad, da objasnim da kada se kupi fotografija, ne kupuje se autorsko pravo za tu fotografiju, zadržava uvek fotograf. Znači, vi kao vlasnik autorskog dela, uvek ste vlasnici. Vi prodajete samo prava na korišćenje te fotografije. Znači, fotografija uvek ostaje naše vlasništvo, zauvek. Nikad niko neće biti vlasnik te fotografije osim nas. A oni kupci koji kupe, oni kupe samo prava da je koriste. I sad ta prava mogu da se razlikuju, da li mu treba za lični sajt ili mu treba za poslovnu upotrebu, za štampani materijal i tako dalje. Znači, postoje različite licence u koje se ni mi ne razumemo, ali mi nismo kupci. Ali... Da, ali od tih licenci zavisi cena i kad se sve to uproseči kako proda se fotografija jedna, nekad za 100 dolara, nekad se proda za 10 centi, ali prosek svih naših prodatih fotki je 50 centi. Super, i u celoj toj priči koju ste pričali sa različitim ljudima, ja sam baš ispratio vaš rad, baš stvarno ste mu oduševili i drago mi je, mislim, cela ova emisija nastala tako što smo dovodili ljude koji su, što kaže, imaju taj bikon u sebi i prave neke fantastične stvari, tako sam došli do vas i video sam kako radite, da je stvarno to nije neki high-tech studio kako izgledaju fotografije, nije... Ništa pre... Pa nemoj sad tako. Znaš ti koliko sam ja dugo lepio taj stalak tamo? Za malo da napoji dobro epizod. Nemoj tako, znači, taj naš studio je više koliko, high tech. Koliko izolir trake je tamo da. Potrošeno. Znači, izolirka, a i ovo je naš. Super lepak, dobro, super lepak izolirka i... Žvaka i žvaka i žica. I plastelin, da. Ne, mislim, možeš ti si da. Više za... Ja sam više. Govoriš za tu improvizaciju. Da. Ja sam house majstor u našem studiju. Da. Ovaj, apsolutno nas je bilo sramota da pokažemo ljudima koju mi opremu koristimo. Čak i aparat je bio star 10 godina u momentu kad smo odlučili da zamenimo boljim, jer nas, jer eto, rekli smo, posao je zaslužio da imamo
bolji aparat. Iako smo mi sve uspeli sa tim starim aparatom da postignemo, isto važi i za svu opremu. Sve stalke, sva naša pomagala smo mi napravili sa ne najmanje moguće para, nego sa onim što smo imali okolo. Tako da smo uzeli štapove, lepili selotejpom, izolirkom i kačili aparat na to. Jeste to bilo nestabilno, nesigurno, Ali je nebezbedno, radilo neprofesno, posao. ali To radilo je je bitno. posao. I to je nama bilo najbitnije. Isto tako, šta god da radimo, šta god da fotkamo, mi uzimamo stvari, improvizujemo i u stvari to je možda i kreativnost Jeste, da jeste. se snađeš u datoj situaciji sa onim što imaš. Da. Tako da mi puno vežbamo kreativnost, puno razmišljamo o tome kako da budemo kreativniji i postajemo sve kreativniji i zato uspemo i da se snađemo sa tim stvarima za koje neko plati mnogo, a mi, eto. Nama je veći gušt da nešto napravimo. Kad smo, na primjer, trebao nam je boom stalak, pošto smo dosta fotki koje radimo, radimo flat lay fotke. To znači da fotoaparat treba da stoji iznad stola i da gleda na dole. Da. E sad, to običan stalak ne može da uradi. Nema tu Već treba mogućnost da ima da, kao... mora da ima tu ruku. Da. Da bi, i taj boom stalak, tad kad smo mi tražili, je koštao nešto 400 eura najjeftiniji, na primjer, koji opet ima neka ograničenja u visini, u dužini te ruke i tako dalje. I onda smo mi to napravili tako što smo za jedan stalak s izolirkom vezali drugi stalak. Bukvalno. Tako nam je stajalo Da. godinama. I I bili malo smo... zakačili tamo u zid, zakucali, s Da. druge strane čisto da ne padne Da se ne jako. bi prevrnulo. Da, i to je to, I tako tako nam je. smo radili do pre 6 meseci, možda smo tek... I to ne zato što nam nešto tu falilo, nego smo to promenili jer smo počeli da snimamo tu nas kako radimo. I onda je bilo da ljudi Sramota. će da vide kako mi ovde radimo, bar da to izgleda lepo, pošto ono bilo ruglo, ali Na kraju smo i to pokazali s čime smo mi kako može radili, da se radi. jest. Sve smo pokazali jer smo želeli da pokažemo ljudima skroz iskreno kako je kod nas situacija, a ne da mi imamo neku fancy opremu, već eto, imamo fancy opremu zato što želimo, a radimo sa Radimo improvizom. sa čim želimo da Pa radimo. da. Znači, to je to. Pozivam gledalce da ostavit ćemo link u opisu videa, da kliknete da posjetite njihov kanal i jednostavno ukucajte u novom tabu sad za Murović. Kanal će Brate, da. Da, iskočiti da, sam, doći, ima walkthrough većina ovih stvari koje smo do sad pričali, a sad ćemo pričati malo o stvarima koje nema na tim video snimcima, da uđemo malo dublje u materiju. Recite mi, spomenuli ste kreativni proces malo pre. I to je možda, po mom mišljenju, ono što vas razlikuje od drugih, da ste razdvojili ceo taj shooting u nekoliko koraka. Pa nećemo otkrivati sve, imate kurs, ostavićemo nešto i za kurs, Da. ali hajde da pokrijemo glavne teme koje su Pa u tom ovako, procesu. mislim, nema šta da krijemo. Naš kurs sadrži 40 sati video materijala. I Ono više, što da. mi ovde sad, da bi pričao, ne znam nija koliko, ne mogu da objasnim sve to što tamo ima. Tako da ništa nećemo da krijemo, sve ćemo da objasnimo u vremenu Da. koje nam je pruženo. Tako da, mi smo podelili naš proces. Zašto je, da, podelili smo naš proces iz razloga zašto je najveći problem fotografa, stok fotografa, taj što ne znaju šta da fotkaju, ne znaju čega da krenu, ne znaju u stvari šta da rade. Eto, to je problem. I nama je to bio problem u početku i taj problem smo prevazišli tako što smo odlučili da napravimo te segmente, tako da ih nazovemo, Jest. segmente u našem poslu. Prvi segment je da odlučimo kojom temom želimo da se bavimo. Ako nam predstoje novogodišnji praznici, radit ćemo novogodišnju temu. Ako nam predstoji proleće ili uskrs ili nešto slično, onda ćemo to raditi. Za to da se odlučimo. Kada odlučimo to, prelazimo na traženje inspiracija. Jako bitan deo, znači da nađemo fotografije, ilustracije, filmove, 3D Spotovi, efekte, da. spotove, sve što Moda. može da nas inspiriše. I to sve snimimo u jedan mood board. Napravimo mood board sa snimljenim inspiracijama. Tu moramo da obratimo pažnju kad snimamo inspiraciju, šta je u trendu, šta je moderno, moramo pratiti trendove, moramo biti u koraku sa tim trendovima, koje su boje su aktuelne, koje boje će biti aktuelne. Znači, na to sve moramo obratiti pažnju. I kad imamo taj mood board, imamo inspiracije, onda treba
da spojimo naše ideje i naše ove predmete, u stvari teme, da spojimo sa tom inspiracijom. Znači, mi kad tražimo inspiraciju, ne moramo, ako slikamo Novu godinu, na primjer, ne mora inspiracija uopšte da bude novogodišnja. Nama može da se dopadne neka fotka koja ima Čašu sa ledom. čašu sa ledom, da nam se tu na njoj svidi kompozicija, boja, svetlo da nam se svidi. I posle mi ovu temu želimo da inkorporiramo u ovu fotografiju koja nam se svidela. I tu ćemo onda da iskoristimo našu kreativnost, kako da ovu čašu zamenimo sa nekim novogodišnjim predmetom, da ta fotka na kraju. Imamo i primer gde smo uzeli, prosuli vodu u obliku jelke i stavili kockice leda kao da su ukrasi. Tako da, eto, baš tako Da, nešto smo da, spojili. super, super ideja stvarno. Pa da. I posle toga naravno ide ono sve što je malo lakše, lakše u smislu toga nema toliko razmišljanja, tada ide obrada fotografija. Mi se trudimo da sve naše fotografije budu kompletno sređene, koliko god mi umemo i možemo da sredimo, da toliko i sredimo. Idemo na kvantitet, ne idemo na broj fotografija. Mi Na naš port... kvalitet, Na kvalitet, pardon. a ne Na ne kvantitet. kvantitet. Naš portfolio uopšte nije obiman, mi imamo samo 5.000 fotki, što mislim, jeste to veliko, ali u poređenju s nekim drugim stock fotografima Da. koji imaju i po 50.000 fotografija okačenih, naš je Relativno mali. relativno mali portfolio. Ali ovo Ali su sve... pristupa otprilike rada. Ako želite da idete na količinu, ok, vi to ne radite, ali na primjer da se ljudi odluče, ok, Da. hoću da odradim mnogo fotografija, pa znači i Jeste, taj pristup jeste. može da radi, da, Može. S tim što može. onda kreativnost pada u drugi Naravno. plan i onda to postaje On je, posao to je koje... stok fotke, ovo je nešto. Jeste, postaju Jeste. klasičnije stok Onda to fotke. postaju klasične stock fotke koje su veoma česte i ne mogu tako lako da isplivaju na površinu, da budu zapažene i onda taj posao postaje jedna manufaktura gde vi proizvodite fotografije, a ne Bezdušna bavite fabrika se koja samo... umetnošću, Da, da. da. A mi smo želeli da sačuvamo tu suštinu i samo oni ja radimo, iako mnogi su nam rekli, pa što ne uzmete ljude ovo da rade, ovo? Ne, nama je poenta da radimo nas dvojica koliko možemo i to je to, jer pokvarit ćemo posao ako mi to pretvorimo u fabriku. Ne želimo da imamo zaposlene, ne želimo da od Ne. toga pravimo klasičan posao. Nama je uživanje da ovo radimo i želimo tako i da ostane. To bi pokvarili sa tim kada bi mi sad zaposlili tu par ljudi, pa s njima radili, da bi više zaradili. Sad nam to trenutno nije cilj, da mi zarađujemo od stock fotografija sasvim dovoljno, da možemo eto, da se odlučimo da zadržimo tu Da. lagodnost koju imamo u poslu zarad neke veće zarade. Mislimo da je vrednije to što smo zadovoljni sa našim poslom, nego što bi zaradili možda malo više ako bi nekog zaposlili. Apsolutno, pogotovo što vaš rad i generalno rad sada na internetu je takav da na neki način ili je to pasivni prihod ili nekako ti daje slobodu da radiš u 3 ujutru ako hoćeš, na primjer, kao što je stale to i moj posao freelance. Da. Da. To je promenilo dosta stvari u ovom 21. veku, internet i sve. I I tek će verujem da promeniti. je taj životni stil koji vi pričate zapravo neprocenjiv. Jeste. Da ste vi hteli biznis, ok, može se napraviti definitivno biznis iz tog modela, ali gubi se onaj smisao zbog čega ste krenuli, to je Jeste. ona sloboda. I Da, upravo to. ljudima jednostavno, kad usude se da pređu na bilo, da li je to freelance ili bilo koji vid van standardnog zapošljavanja, onako u početku su uplašeni, ali kad krene to sve da se razgranava i dolazi na mesto i ono, pokupiš kajmak na kraju, što si zaslužio, jel te? Onda se oduševe i bukvalno ostanu. Tako sam ja, tako je Sale. Mi Da, smo svi da. sa poslova nekih prešli u full time freelance, jer baš to, ja sam dobio ćerkicu, hoću više vremena provoditi sa njom, hoću više da vidim porodicu, ovako na kratko, sad koliko smo u mogućnosti i to. Jeste. Ali eto, svako ima svoje, tako da možete eto, sad na tu temu da dodamo za koga jeste ovim da se bavi stok fotografijom, za koga nije. Mi smo o tome mnogo razmišljali kada smo formirali ovaj naš kurs i nismo mogli da kažemo za koga nije, zato što ne postoji čovek koji ne želi da bude slobodan. To smo sigurni. Znači, ne postoji sigurno neko ko voli da ima nekog šefa koji ga smara, ne postoji čovek koji ne želi slobodno vreme, koji ne voli sebi da organizuje dan. Tako da, te stvari sigurno svima odgovaraju. E sad, neko će se bolje pronaći u ovom konkretno poslu, neko neće toliko, ali siguran sam da svako može da
ako se tome posveti, da uspe. Jedini uslov da neko se bavi ovim poslom je da želi da se bavi fotografijom. Znači, onaj ko želi da se bavi fotografijom, mislim da ima sve preduslove. Znači, osim te želje, realno mu ništa drugo nije neophodno. Znači, ne treba ni poseban talenat, ne treba ni ne znam ja kako skupa oprema, mi smo radili Da, vi ste to i dokazali sa tog dokazali smo preko radili 10 sa godina starije jeftinom aparat. opremom i sad na našem kursu isto smo svima govorili i svima savjetovali šta da kupuju jeftinu opremu, da se ne zaleću ako baš nemaju para na bacanje. Kupite ako vam je to gušt, naravno kupite najbolju opremu moguću, ali Imaće neke pogodnosti. imaće neke pogodnosti, nije da je jeftinija bolja od skuplje, naravno, ali za početak 500 eura ulaganja, 500 ili 600, ajde, ne znam, cene se menjaju, ali oko 500 Da. eura Jest. ulaganja u opremu, ja smatram za jedan takav posao, mislim da je to više nego povoljno. Redko koji posao može za 500 evra da se Mi pokrene. smo čak i zbog toga odlučili da ceo kurs ne radimo s našim novom opremom, već radimo sa tom starom Sa opremom, kojom, sa kojom smo da, radili fantastično. proteklih 5-6 godina. Tako da i na taj način dokazujemo da je moguće Raditi sa krš raditi. opremom. Nije krš, donosi, ta oprema je zaradila Jako puno, jako da, puno, jako puno, tako da da. nije krš uopšte. Definitivno. Da. E, pa pomenuli smo kreativnost, pa bi samo želeo da dodam da mnogi misle da se neko rodi kreativan. E, i to isto pokazujemo da to može da se unapredi, da to čuči u svakom od nas i da svako od nas može da bude kreativan. Opet, nekom će bolje leći, nekom lošije, ali svako može da unapredi to da uspe da od ove čaše sa ledom napravi jelkicu koja ima ukrase kao kockice leda. I imamo vežbe koje to podstiču, mi pokazujemo na koji način ljudi mogu da nauče svoj mozak Razmišlja kreativno. da smisli u momentu takvu vezu između te dve stvari i imamo super baš lekcije koje su posvećene baš tom kreativnom Da, delu. poenta je što smatramo i čvrsto verujemo da kreativnost nije nešto sa čime se ljudi rađaju, nego da je kreativnost jedna veština koja može da se Da, usavrši. ali ipak ja sam najbolji u tome i to ne može da se nauči. Samo da vam prenesemo ove malo Da, da. znanja, ali Da. ne za ovo Nikad nećete za biti kao kralje, ja, ali tako ali kao možda ko ja budem. Kralje Kao iz on, Toka. ili kao on može da Tako, to je taj duh. Šta bude. da kažem? Kad smo stali kod kreativnosti već, ko je to sledeći korak posle tog kreativnog procesa gde ljudi je okay, dobio neke ideje? Da li dolazi tu u istraživanje, to jest šta tačno dolazi u proces istraživanja, šta tačno gledate, koje stvari pratite, koje ljude pratite, fotografe druge? Pa, kada se ispituju trendovi, jako je teško u stvari samo početi. Znači, taj početak, kada neko nije sad U materiji. u materiji, nije u koraku sa trendovima, onda treba malo krenuti od Googla. Znači, prvo u Googlu krenemo da kucamo Trends 2021. I tu vrtimo, nalazimo sajtove koji su čisto puni reklama i neke sajtove koji imaju neke korisne informacije. Pa odatle idemo dalje. Druga stvar odakle možemo krenuti su sami stock sajtovi. Znači, Adobe Stock, Shutterstock, Deposit Photos, to su sve sajtovi koji vrlo puno vode računa o tome da i oni budu u trendu. Ono što je jako povoljno za stock fotografe i za nas u tom poslu je da stock fotografija kaska za trendovima. Što znači da ono što je prošle godine ili pre 6-7 meseci bilo u trendu, tek sad kreće da U bude nekim popularno. ostalim sferama. Da, u ostalim sferama, znači recimo u modi ili na Instagramu, među tim Instagram fotografima, uspešnim fotografima, to što je bilo popularno pre 6-7 meseci, tek sad postaje popularno na Da. stock sajtovima i među stock fotografijama. Tako da nije, mi ne treba da predviđamo trendove, mi samo treba da pronađemo trend za 2020. godinu, recimo, da ga prepoznamo tako što ćemo
ići na Pinterest, ići na Behance i tražiti, opet kucati trendove, kucati te reči koje nas povezuju nekako sa aktuelnim dešavanjima u tim vizuelnim stvarima. Znači, ne, bilo koje ostale vizualne... Sfere umetnosti. Ostale je. Sfere umetnosti. Ivan što je rekao, ti sajtovi, stok sajtovi prate trendove. Kako prate? Ne prate tako što mi tražimo fotografije na tim sajtovima, da, pa gledamo te fotke. Ne. To nisam već ti sajtovi imaju svoje blogove o budućim trenutnim trendovima koji su veoma korisni. Inače, same fotografije na stok sajtovima mogu da vas navedu na pogrešan put i time se bave fotografi koji nisu toliko kreativni kao mi i gledaju šta je na stoku najpopularnije i rade isto to. Reprodukuju samo postojeće. A mi to izbegavamo i zabranjujemo i ne preporučujemo nikako, već tražimo inspiraciju na drugim stranama, u drugim sferama, a izbegavamo stok kako bi mi bili nešto novo na stoku. Dok bi gledali stok, mi bi bili jedan od fotografa, a ovako smo jedni od najboljih fotografa. Većina stok fotografa inspiracije traži na stok sajtovima. Da. I tu se onda oni sami sebe ograniče, zato što traže inspiracije iz te jedne činije iz koje svi traže inspiraciju. A kad mi pobegnemo iz te činije i odemo i tražimo iz svega što nas okružuje inspiraciju, možemo da prvo imamo mnogo veći izbor inspiracije, a drugo, unećemo na te stok sajtove nešto što ne postoji. I samim tim ćemo biti mnogo bolje prodali. A teme su iste. Tema je uvek nova godina i uvek će biti. Samo treba na novi način da je predstaviš. Na malo drugačiji, kreativni možda način da dočaraš kako neko drugi se nije setio i to je, već si na dobrom putu. Kad smo krenuli da radimo, imali smo, bukvalno smo našli na Instagramu par profila koje su nam se fotografije dopadale. Znači, bile su u našem stilu. I onda smo od toga krenuli, to je bio 1924, recimo, Christian Watson, fotograf, jedan iz američki vrhunski fotograf, ali njegov stil smo posle nekoliko meseci ustanovili da njegov stil nije pogodan za stok fotografije. On radi tamne fotografije, mračne, brown, vintage, retro fotke. Nama se to dopada lično, i meni i Bojanu. Međutim, shvatili smo i dalje, da. Ali shvatili smo da te fotografije se ne prodaju tako dobro kao fotografije koje su vedre, u vedrim bojama i koje prenose neku pozitivnu poruku, koje ne prenose tu neku setu, nego melanholiju ili bilo šta slično tome, nego treba preneti pozitivu. To je ono što ljudi kupuju, to je ono što ljudi traže. Ipak je stok fotografija komercijalna fotografija. Ne može nije čisto umetnička fotografija i nikad neće biti. Jer kad postane tamo čisto umetnička, umetnost je onda već tri koraka dalje. I opet nije. Znači, stok fotografije će uvek biti komercijalna fotografija i s tim na umu uvek će trebati neka pozitivna poruka da se prenese kako bi ljudi pomoću tih fotki uspešnije prodavali neke svoje proizvode ili usluge ili zašto već koriste te svoje fotke. Da, i ja, evo, baš sad razmišljam dok pričaš kao marketar, u ime klijenata često kupujemo fotografije ostalo i uglavnom kad kupujemo, evo dok si sad pričao, baš smo gledali na to. Ok, ovo, svakako nećeš da pokažeš svoj brend u nekom tamnijem i lošijem svetlu izdanju u bilo kom negativnom kontekstu, sami ti i sa fotografijom pri odabiru. Tako da definitivno si upravo te pozitivnije, vedrije, veselije fotografije namočine, ne znam, verovatno 90% tih stvari koje... Mi imamo jedan primer gde smo radili istu temu iz dva ugla, tačnije u dva svetla smo pokazali. Imali smo jedan megafon iz kojeg izlazi cveće. To je bio koncept. I s druge strane smo imali isti taj megafon iz kog izlaze govna. I sad, tema je... A isto su urađene, da objasnim, isto su urađene s istim osvetljenjem. Boje, sve roze, retro. Boje, osim govna, govno je bilo brown. Da. Ali sve ostalo bilo roze, znači... I sve to na vizualno bilo pozitivno. Vedro. Čak i to sa govnima je super vedru... atmosferu imalo i dalje iman. Ali, šta se desilo? U isto vreme smo okačili obe fotke na stok i danas, evo, kad pogledamo, ta sa cvećem, koja prenosi mahom vedriju poruku, ona se prodala pa 10 puta. 15 puta više, 10-15 puta više nego ova koja prenosi tu neku pogrdnu poruku, kao da, širiš. Da.
nešto loše. Kao neki govor mržnje i neki lep govor. Iako mogu čak i u kombinaciji da idu, ali eto koliko znači da ti sa vedrije strane gledaš na stvari. Eto, to je opet jedna stvar koju smo mi vremenom naučili, a ima ih mnogo. Da. Znači, potrebno je između ostalog pronaći tu tačnu emociju koja pogađa kod ljudi, emociju u nekoj ruku, da tako kažemo, da li je to Da. sreća, radost, Jest, veselo, jest. pozitiva, motivacija, kako god u tom Tako nekom je. smeru. Da. Koji su sledeći koraci pri procesu izrade fotografije za stok? Da. Uspomenuli su kreativu i proces unutra. Šta je sa samom fotografijom? Da li ti platforme podržavaju telefonom da slikaš, da li, koje su te neke tehničke ograničenje i mogućnosti platformi koje ti daju? Pa da, oni podržavaju i fotografije telefonom, ali mi se time nikad nismo bavili, zato što nekako i dalje, iako podržavaju telefonom, to je sve u jednoj posebnoj kategoriji. I mi nismo hteli u to da zalazimo, već se držimo profesionalne opreme, jer mnogo lakše možemo da obrađujemo fotke kako mi želimo. Mi fotkamo RAW koji ima puno informacije u sebi i vrlo je lako obrađivati te fotke. I sledeći korak je nama sama obrada fotografije. Koristimo dva programa, to su Lightroom i Photoshop. Lightroom koristimo za obradu boje i za generalno sređivanje same fotke i onda u Photoshopu sređujemo nedostatke, pravimo fotomontaže, različite kompozicije, komponujemo elemente i tako dobijemo gotov proizvod. Da, Češ da to je dodaš to. nešto? Posle imamo i proces keywordovanja. To je znači svaka ta fotografija da bi se dobro prodala na stock sajtu mora da bude i dobro opisana. Znači na svaku tu fotografiju se dodaju reči po kojima će kupci da je nađu. Znači ako je ta fotka ova čaša vode na ovom stolu, mi moramo uz nju napisati i reči kako bi je kupci mogli pronaći, jer oni će tamo u pretrazi da otkucaju neke reči i ako se te reči podudaraju sa rečima koje vi imate na fotki, ta fotka će se njima pojaviti. Znači, to je isto jako bitan deo koji nije uopšte toliko kreativan kao ovi prethodni, ali je jednako bitan zato što utiče direktno na to koliko će vašu fotku da puta vide, koliko će puta biti prikazana. I tu takođe treba obratiti pažnju da se ne koriste uvek iste stare reči, treba tu ubacivati, ali Jeste, i tu treba biti u trendu. i u trendu, i ti termini kao kojima se opisuju trendovi i boje aktuelne se isto menjaju kako i trendovi. Tako, recimo, bloom je za ovo prošlo proleće bila jako aktuelna reč, a prethodne godine nije, pa onda sada, recimo, za 2021. imamo Pantone proglasio da su dve boje za 2021. siva i illuminating yellow. Tako da će ta reč illuminating biti vrlo popularna za 2021. godinu. Tako da i nju treba što češće koristiti gde možemo da ubacimo da bi nam i po tim nekim pretragama fotka bila popularna. Jest. Koliko je optimalan broj tih ključnih reči koje stavite u opisu? Mi uvek Evo, stavljamo maksimalan broj. Znači, dokle god može. koliko god može, nama Evo, ima neki penala, ono nema kao... penala, 50 je ograničenje na Shutterstock. Mislim da svuda je oko 50 reči Da. ograničenje i mi iskoristimo svih tih 50. Znači, zato što nam je i to malo, mi Da, imamo... koristimo i neke tulove koje nam olakšavaju da mi ispišemo sve te reči, jer uglavnom, ne uglavnom, nego sve reči su na engleskom i ne možemo uvek mi da znamo sve reči koje opisuju ovu vodu, ali koristimo razne softvere koji nama to olakšavaju, da pomoću sličnih fotki nađemo reči koje će nam popunjavati taj naš Da, zbir od da. 50 reči. Taj deo, taj proces keywordovanja smo onako maksimalno sveli na minimum, jer nam je to najdosadniji Dosadno. deo našeg posla, tako da Ali smo mora da tu, se odradi sad, mora pa da se spada u odradi, deo. mora i da se posveti tome, ali smo se posvetili onako generalno da ga što više ujednostavimo, da nam ne predstavlja problem svaki put, tako da smo koristimo sve moguće alate da nam taj proces bude što kratkotrajniji. Možete da nam kažete ovako iz prve ruke, pošto već imali ste polaznike i učenike, snimili ste kurs do kraja, sa kakvim problemima ili poteškoćama se ljudi suočavaju u stock fotografijama ili kad počinju ili u toku svog karijera uz dizanja? Sa kakvim problemima? Pa to su problemi da ljudi žele da se bave ovim poslom,
ali ne znaju ništa. Sviđa im se sve to, ali ne znaju ništa o tome. Ne znaju ništa o opremi, ne znaju ništa o softveru koji mi koristimo, ali i takvim ljudima smo mi prilagodili ovaj kurs i objašnjavamo bukvalno i početniku koji se prvi put susreće sa aparatom i kasnije na onim naprednijim lekcijama objašnjavamo nekome ko već se bavi ovim poslom, ali želi da ga unapredi. Tako da ima svačega, ljudi se susreću sa tim da imaju problem da stvore ideju. A zašto? Zato što nisu uopšte znali da tome treba da se posvete kao i svom telu. Morate da vežbate, da se zdravo hranite, kako bi vaše telo bilo u mogućnosti da normalno funkcioniše. E, isto tako i mozak zahteva trening, zahteva vežbu, kako bi mogao on od ove čaše da stvori novu ideju i da napravi cool fotografiju. Tako da, to su stvari koje ljudi nisu znali i nisu znali uopšte da mogu i uz naš kurs sve to polako savladava. Šta sve sadrži vaš kurs? Da li sadrži i čak proces obrade fotografija sve u detalji ili Naš kurs sadrži sve što bi trebalo i što ne bi trebalo. Da. Znači, sadrži jako mnogo stvari koje ne bi trebalo da sadrži, ali to je izgledno nešto što se ljudima možda i najviše dopalo. U našem kursu gledali smo da budemo potpuno prirodni, čak šta više da budemo skroz prirodni i opušteni, da bi ljudi znali i da bi nam verovali da je to ono čime se mi bavimo. Jer ako Ništa nismo zadržali za sebe. Bukvalno sve naše tajne, sve naše trikove koje smo godinama skupljali i naučili, sve smo to podelili sa ljudima. I više od toga. Znači, našu privatnost smo podelili sa ljudima. čak Čak zbog to je te i malo i privatnosti, previše. malo i previše, zbog te Jeste, imamo. privatnosti su neki Neki su odustali, odustali od nažalost. kursa zato što smo možda malo tu Je sam toliko strašno. pa imamo uvodni video, imamo da Facebook grupu nismo spomenuli da svi ti koji polaznici Polaznici. kursa imaju pristup zatvoreno Facebook grupi gde smo Bojan i ja članovi, tamo komuniciramo i sa njima rešavamo probleme u hodu, kogod ima neki problem, pitanje, bilo šta, preko te Facebook grupe komuniciramo. E tu u toj grupi Smo napravili video dobrodošlice, gde smo naravno smislili kako će taj video da izgleda, ali opet improvizovali smo usput. I taj video ide tako što ja snimam sebe kao, e, idemo sad da snimimo video dobrodošlice, Ivan mi se ne idemo do javlja. studija, Ivan mi se ne javlja, ima nekih stomačnih problema proteklih par dana, nije bio aktivan ni u grupi, izvinjava se zbog toga, nadamo se da mu je bolje, i ja ulazim u studio, ono, otključano, i kao, jo, nekog ima. I kao dolazim do WC-a i skontam da Ivan u WC-u i otvaram i pokazujem, okrećem kameru ka Ivanu koji sedi na WC šolji, šta radiš bre to? I ja kažem, pa snimam video, dobrodošlice našim đacima, ajde. I on kao, pa dobro, evo, završim i doći ću. I desilo se Pustili smo taj video kao video dobrodošlice jedna naša gde ja učenica sedim na WC šolji kao ja Kenja mi on me snima. Ajde, dođi da snimamo. I nastavljam da snimam, i on kao, evo, evo. I zatvaram vrata. I mislim, od tih svih, ne znam, 450 polaznika koliko je bilo tada, jedna se našla nešto Uređenom da nije to bilo nije na mestu, ne prikladno. znam šta. Tumači bilo Jeste, što ono. mi poštujemo, mi smo. Poštujemo, okej, nema veze. Znači, svako ima svoje neke razloge i to je to. Ali, uglavnom, eto, Jeste. pozitivna su reagovanja na to što se mi stalno nešto sprdamo i Da. što se Čak stalno nije ona šalimo. odustala odmah, nego je ona rekla da to nije prikladno i da očekuje od svojih profesora da ne snimaju reality, već da je uče korisne informacije. E, onda su usledili komentari na to kako ona nije u pravu i kako treba da nas pusti da radimo to što radimo i da je super da se mi šalimo, da to nije Usput, reality, da je to šala. I ona je onda, verovatno, Prekli to komunikat. nije za nju, da. Alor, shvatila okej. da. Tako da mi smo kreativni, volimo da se šalimo i mislim da svako koga zainteresuje ovaj kurs će skontati da smo mi takvi i da će im to biti zanimljivo. To je sve
doprinelo zanimljivosti našeg kursa. Gde ljudi mogu pronaći vaš kurs? Je u digitalnom obliku, imate, i dobro, sad uživo viđenje manje, više smo da, i ograničeni. Jest. Kako funkcioniš? Pa naš kurs je online kurs. Preko zamurović.com sajta može se doći do informacija o kursu i tu se naravno i pristupa na kurs i preko naše platforme se gledaju sve video lekcije, a preko Facebook grupe se komunicira sa ostalim članovima i polaznicima kursa i sa nama. Video lekcije su snimljene, online su i gledaju ljudi kad imaju vremena, mogu da ih premotavaju, puštaju ponovo, imaju pristup njima 6 meseci, tako da mogu i 2 puta da pogledaju ceo kurs. I titlovane su na srpski, engleski i ruski. Tako da radimo i sa Rusima i njih isto obučavamo. Imate imamo strane polaznike. Posebno imamo Facebook grupu strane polaznike gde mi komuniciramo na engleskom i posebno za srpske polaznike. Gde komuniciramo na sva 3 jezika. Po potrebi. Privet. Privet. Prve fotosemka. Počeli smo ruski da učimo. Da. Ako, ako. Video sam i te titove, ruski jezik, da, sam, da. Znači imamo i Rusa polaznika. Imamo, pa znaš šta, ovaj posao je kako vrlo... Kako su nas oni prihvatili, to jest vas, ne raz. Pa pazi, mi smo u tom nekom svetu stok fotografije vrlo popularni. Mi smo tamo poznatiji nego u Srbiji. U Rusiji smo poznatiji nego u Srbiji, zato što je to tamo jako popularan posao. Tamo je u stvari prilike standard, ja mislim, nešto tu sličan ko naš, nemam pojma, ali uglavnom ima ih jako puno. Ukrajina, Belorusija, Gruzija, sve te zemlje bivšeg Sovjetskog saveza imaju jako puno stok fotografa. Ima sajtova, Deposit Photos, recimo, je iz Rusije. I ti svi sajtovi su tokom... Iz Ukrajine, da. Iz Ukrajine, da. Dobro, meni je to sve Rusija. Ja to sve zovem Rusija, znam da to više nije Rusija, ali dobro. I svi ti sajtovi su nas tokom godina više puta intervjuisali. Promovisali su naš rad, pa su stalno nešto pisali o nama, pa su tražili od nas da mi damo naše neko viđenje budućih trendova i tako dalje. Tako da smo se mi pojavljivali u tom svetu puno puta za poslednjih 3, 4, 5 godina i u svetu znaju za nas. Mislim, sad znaju i ovde, ali u svetu su znali i pre toga. Tako da iz Rusije imamo isto dosta polaznika i tamo isto to tako popularno kao i kod nas. I to nije samo tamo. Moram da kažem da firma Adobe je nas fotografe prve zvala. Mi smo prvi na listi njihovi bili da nas zovu, da nas pitaju o naše mišljenju kako da funkcionišu oni u budućnosti, šta bi mi popravili, koji su naši savjeti za njih, kako smo mi zadovoljni i baš su nam rekli da smo mi prvi i baš nam je to značilo i to nam je opet pogotovo pokazalo. Pogotovo kad kompanije kao što je Adobe. Da, da. I oni dobro, su isto... To liči na uspešne kompanije da uvek su napređuju, pitaju ljude oko sebe, da ne guraju oni neki tempo, nego da slušaju. Sa njima imamo baš dobru saradnju, često se čujemo, često pišu o nama i hvala im na to. Da. Pored Adobe-a, mnogi su pisali o vama, video sam Canva, Board Panda, gde sam još vidio, dobro, Shutterstock je nekoliko puta pisao o vama. Da. Kakav je osjećaj kada, na primjer, Britney Spears podeli vašu fotografiju na svom profilu? Divan, ja sam veliki fan i meni je to... Leave Britney alone. Leave Britney alone, meni to zna... Ne, šalu na stranu, stvarno, ona nije nešto što mi lično doživljavamo. Govori u svoje ime, ja bih... Što ja lično... Ne, stvarno je velika čast da tolika zvezda svetska uzme tvoju fotku, okači na Instagram i to više puta i tagujete potpuno neočekivano i to je ekstra uspeh i baš veliko zadovoljstvo, iako se mi ne bavimo umetničkom fotografijom, već komercijalnom, da nešto tako nam se desi je strava. I to je samo jedan od primera. Da. Mnoge kompanije koriste naše fotke. Doduše, ne možemo uvek sve da ispratimo. Mi ne znamo, da, mi kao fotografi nemaju pristup informacijama ko je kupio fotografije. Vi samo imate broj koji ste prodali, ali ne znate ko je kupio. Ne znate gde je otišao. Ne znate gde je otišao, možete samo da radite Google Reverse Search Image, pa da tako pronalazite vaše fotke na raznim sajtovima. Da. I tu smo pronašli. I tu smo pronašli i za Samsung, i za LG, i za Adidas, i za...
za pamper, za, ne znam, pjađo, cepter, nisi mogu da nabrojam do preko sutra. Znači, mi prodajemo jako puno fotografija mesečno i stvarno ima jako puno tih sajtova Da, gde se naše fotografije da, da. pojavljaju. Jeste videli uživo negde fotografiju? Da, Koliko ne? da, da, da. Ja se sećam, jednom smo sa čerkom i ženom sam ušao na Ušće i bukvalno njima je bio rođendan, celo Ušće je bilo okićeno našim fotkama. Koristili su par naših fotki za taj rođendan i sve je bilo, video su pravili od naših fotki, sve imam snimke. a da pritom verovatno ni dizajner koji je kupao nije znao Da, da da, smo mi iz Zrenjanina. On to da. Da. kupuje preko šatera. Sad, nekad on i ne vidi username tamo ko je okačio tu fotku, nego mu se svidi fotka i on je skine. Jeste. Tako da je bilo i veliko iznenađenje ovde u Srbiji kada su čuli da eto, mi smo uspešni fotografi u svetu, a živimo u Zrenjaninu i da smo odatle. Tako da, ali to je s jedne strane velika prednost ovog posla, što stvarno možeš da imaš klijente kao što su Samsung Britney ili Spears. Britney Spears, da si kući, mislim, radiš kako hoćeš, kada U hoćeš, Srbiji, razumeš. garantni ne zna gde si. Najverovatnije. Pa da. Pa to je tamo gde je hladno, kao Pa tamo, kod Sibir. Rusije, negde sigurno. Nažalost, mnogo smo ograničeni vremenom. Da, da. Pre nego što završimo emisiju, da se dotaknemo i temi videa. Nekako se forsira taj video da bi koristi se dosta što u marketingu, što i van toga. Sve više postao popularniji. Kakav je sad odaziv između videa i fotografije na stoku? Da li je vreme da se prebaci na video ili miks ili ostajemo čisto pri fotografiji? Ko je vaš stav? Pa naš stav je da je video definitivno neki medij koji tek treba da dođe. Znači, još nije došlo pravo vreme videa. Znači, on jeste u usponu i stvarno će tek njegovo vreme doći. Međutim, iz našeg iskustva to vreme dolazi sporije nego što svi možda, bar mi, smo očekivali. Mi smo očekivali da će video mnogo ranije već da Da. sustigne popularnost fotografije, što se još nije Tak dogodilo. smo i malo eksperimentisali sa videom. Da, znači... Video sam, imate par videa koji su ilustracije pretvorene u video Jest, mi format. smo fotografija pravili, da li stop motion pravimo ili u After Effectsu smo par videa pravili Da. od fotografija. Treba eksperimentisati. Znači, bitno je, ono je isto jedan koristan savet koji važi za sve poslove, ne samo za ovaj. Onog momenta kada se osjećate komforno i kao da ste postigli nešto, tada ste u opasnosti, najvećoj. Znači, taj osjećaj komfora je u stvari loš. Jeste on prije, jeste to sve super, ali to Da. znači da ne napredujete. Onog momenta kada se osjećate komforno, to je poslednji znak da morate da radite nešto novo. Sad, da li to bio video, da li to bio drugačiji stil fotografije, da li to bilo nešto novo uneti, neki novi element, znači bilo šta, ali trebate malo da počnete da razmišljate van okvira koji vas štite. Znači, da idete u nepoznato. Tako i mislim da i video treba eksperimentisati, probati i sa Da, videom, doći će pa... moment kad će to da eksplodira. Nikad fotografija neće umreti, ali može da se desi moment kada video nadjača fotke i fotke budu u drugom planu. Sada trenutno sve naše socijalne mreže funkcionišu više na fotkama nego na videu. Reklamiranje i dalje se mahom koristi više fotka nego video, ali promenit će se i to jednog momenta. Definitivno. Poslednje pitanje, šta savjetujete ljudima koji su u toku ili počinju sada sa stock fotografijom? Koji će to trendovi biti za 2021. godinu? Da polako uhvate taj konac, gde je do sada stigao taj Da, put, da, da. gde nas vodi sem te sive i Pa kao, do te mislim, bore? nije dobro ni da za stock sajtove radimo baš fotke da je primer, jeste, žuta će biti popularna. To je neki trend koji treba ispratiti. Međutim, ne treba ni ići previše sa trendovima unapred. Zato što stock fotografija, kao što sam već rekao, moram da ponovim, da ona kaska za trendovima. Što znači da mi moramo da pazimo da ne budemo previše ispred vremena, jer dok taj trend dođe na stock platforme, naša fotografija će već biti stara par meseci. A taj algoritam na stock sajtovima radi tako da naravno uvek
svež materijal i sveže fotografije više gura nego one od pre par meseci. Tako da je bitno potrefiti tu negde pravo vreme za pravi trend. Ono što dolazi za sledeću godinu je vraćanje nekim neobrađenim fotkama. Neobrađeni. Mislim da fotka deluje kao da nije obrađivana, ali naravno puno obrade unete u to. U stvari najteže je obraditi fotku tako da se ne vidi da je obrađena. Da. To je u stvari najteži deo u Photoshopu. Lako je od nje napraviti da ona bude, da sva nekako u tonu žuta, da podsjeća na neki vintage ili šta ja znam, ali da je sredimo tako da izgleda kao da je bez obrade. Kao da je pre 10 godina. Znači, ja kažem 10, ja sam uvek u 2000-itim, znači 90-te. 90-te, 30 godina. Ne, da, iako je to 30 godina, ja imam sad negde 25 i dalje, to je pre 10 godina. Znači, 90-te će biti hitno. Znači, treba pratiti popularne modne brendove. To je moj savjet u praćenju trendova. Znači, pratite recimo Balenciagu, pratite Off-White, pratite Gucci. Pratite te marke koje su skupe. Jer definitivno skupe marke određuju trendove. Jeste da, mislim, novac je, ali to je da. Tako, to je pravilo. Što je skuplja robna marka, to je dizajnirana garderoba, oni su više prate trendove. Tako da, oni mogu da nam pokažu i daju realnu sliku o tome gde jeste. Da, to jest, oni su sad, za dve godine će to biti na stoku. To biti stoku. Mainstream jest. Na stoku. Ono što je sad, recimo, Balenciaga. Da, to je baš veliki period razmaka između kad oni to izbaci, kad stvarno... Imate vremena da napravite... Sad, mi možemo, ono što mi radimo, uzimamo neki element sa njihovih fotografija, koji na našim fotografijama će se dobro uklopiti sa ovim trendom koji je sad na stoku. Znači, ubacujemo pomalo, nećemo odjednom da prelazimo na to, jer će to biti previše za ljude na stoku, neće biti popularna fotka, neće se prodavati. Ali uvek treba pomalo novih elemenata ubaciti. Yes. Dragi gledalci, čuli ste, videli ste definitivno kurs koji treba pohađati ukoliko želite da se bavite stok fotografijom. Većina vas se možda pitala koji su bili zainteresovani za našu platformu kursa, dok li stigli i šta radimo sa njom, pošto još nije ovaj live. Imali smo nekih tehničkih poteškoća oko isplate instruktorima sa našim zakonom Republike Srbije i tehničkim mogućnostima koje banke pružuju. Rešili smo to nekako, peglamo sitnice pred kraj, što se kaže, i uskoro će biti live klubuspeha.rs, srpski, onako klubuspeha.rs. Možete se još uvijek priplatiti unapred, da čisto vidite da budete među prvima koji će testirati platformu kada bude gotova. Mi se gledamo, nadam se sad, onako frekventnije i bez ovolikih pauza po par meseci, tako da pratite nas, kliknite na dugme subscribe, ali ne zbog vas, nego zbog drugih ljudi. Vi ćete doći, kucat ćete stepnicama uspeha, ali drugi ljudi možda neće znati nas, pa će algoritam pomoći tim ljudima da dođu do nas mnogo lakše sa desne strane, leve strane, nebitno. Tako da kliknite na subscribe, ostavite komentar, mi se gledamo u sledećoj epizodi, nadamo se vi sledeće nedelje. Hvala vam na druženju. Hvala tebi. Hvala vam na više korisnim informacijama i verujem da će ljudima biti više nego korisne i da će zaista napraviti mali početni uspeh gledajući ovu epizodu. Da. Nama bi bilo drago. Nama je bilo super, baš smo lepo ispričali, tako da nam je bilo baš prijatno. I ti si strava. Nadamo se da se ponovo vidimo. Hvala puno, kao da kažem još jednom. Hvala tebi. Ćao, ćao.